Dobro jutro. Došla sam do grada sa taksijem, ali me nije mogao do centra voziti zato što je, kako se to kaže, štrajk i blokada na glavnoj, pa mogu reći, na glavnoj ulici. Traktori su se ovdje parkirali. Dečko u taksiju mi je rekao da je razlog štrajka valjda neka zabrana izvoza žitarica, benzini, poskupljenje goriva, tako da su zablokirali zablokirali su glavni put tu. Ja sam mislila da ćete vi nastaviti dalje da vozite. Dobro. Neka ljudi imaju pravo. Mogu samo reći da je sramota da ljudi moraju na ovakav način da se izbore za svoja prava umjesto država da im pomogne. Ali ako ovo je jedini način, onda ljudi samo napred. Znači sve je zablokirano. Nema prolaza nikome. I prijatelji, da vam se javim. Evo, ja sam išla na korekciju obrva u cenu. Kada sam prvi put radila obrve, u cenu je uračunata i korekcija. Tako da mi je lepo popunila sve. Opet je malo crvenkasto, jer je sve lepo odradila. I eto, da budu još punije. Bilo je na par mjesta onako gdje je bojica izašla, ali sada neće izlaziti, nadam se. Iako sam zadovoljna i ovaj put. Ne znam da se vidi od sunca, ne znam kako da stanem. Evo ga. Evo ga. Ovo vam je park. Bože, žena me uplašila, mislila sam da je ker. Ljudi, što se ja bojim kerova, vi nemate pojma. Nešto šušno i odmah mislim da je ker. Da, ovo je park. Tu klinci mogu da se igraju. Restoran. U parku. Evo ga. Eto, županija. Prelepo je. Dobro jutro. Ljudi moji, početak videa je bio ponedeljak. Da, bio je ponedeljak, a sada je četvrtak. Ja jednostavno sam toliko preumorna da nemam snage ništa. Evo, došla sam u ribarnicu, hoću šarana da kupim, pošto će brat danas riblji paprikaš da pravi, to jest da kuva, i moram ribu da uzmem. Naručila sam o Bože. Naručila sam 2 kile, kila je 760 dinara, šarana. Izašla sam napolje, ne mogu ja da gledam. Volim da jedem, ali ne volim da gledam. Uzela sam onako 2 manja, pa sad ako bude jače od 2 kile, Bože, nema problema. Tako da, eto, sad čekam da očiste i da mi srede. I onda idem kući. Tako, rekla sam da jednostavno ne mogu, nisam imala snage snimat. Pogledajte podočnjake, ljudi, meni, Boga mi vam kažem, ja sad kad odem... Kako si rekao? 2,3 kg otprilike ima. Htjela sam samo da kažem, ljudi, Boga mi, meni posle ovogodišnjeg je potreban godišnji još jedan put. Fiksum vertik.
dečku radnje motivisan za posao kao što sam i ja motivisana. Ali dobro, bar je lepo odradio svoj posao. Išla sam još i do pekare da uzmem dva domaća hleba, brojice i četiri kifle, kao onako kroasane. Sad idem taksi da uzmem i idem kući. Onako je urot, zarotiraj da vidiš kotlić. Aha, daj vidi kotlić, evo ga ribica, šaranče. Hoćemo našu... Ne, tu stavi. Ti da stavi mačka se uze. Mačka će uzet. Na beton stavi, sad će ujedoć. Možemo mačku dat. Šta da daš mačka? Sad će mačka odmah osjetit miris pa će doći... Mačka će dobit posle ručka. Na plus 40, brat, kuva riblji paprikaš. U, al fino miriši. Spremna drvca. I voda se greje za salinu, za kupanjac. Ali fix und fertig. Fino. Nessa ne voli riblji paprikaš. Ona je dobila meso sa pomfritom i kečapom. Jel ti je fino? Ukusno? E, to mi je drago. Da probaš? Duvaj? Samo da duvaj. Duvaj još. Tradicija je da se svako proba. Ja sam probala. Šta je, Vanessa, Vanja? Koliko si joj stavio? Koliko soli si joj stavio? Al te je uja zeznuo! A, jel dobro uja kuva? Ajme, čekaj da bi... Ajme, koliko soli! E, ajde, još jednom. Ajde. Čekaj. Jel' dobar? Fino je. A puno soli sad imam u stav. Kupanjac. Što ona uživa? Vidi, da. Neće da se buni. Ne, pa navikla je. Kao što je stara ja. Poneka, vidi kako uživa. Selina, jel ti je fino? Kako da ne. Jao. I da, ona, vidi ti to, drugi bikerovi bežali. Ma kakvi, ona to voli. Malu glavu. Sam nemoj da u uši uđe. Aha. Ešte uvek glavu ide muve. A ide joj muve na glavu, jel? Pa zato sad pereš kosu joj, jel? Evo moram da palim. Vidi kako gledate, vidi. Vidi kako je čisto. Pa da. Vidiš? Vidi kako je čisto sve. Jao, Selka. Miki, dosta šampona. Nema više. Nećete moći isprat. To moramo isprat. Ju, evo ga. Ne kod mene. Vidim, imam tu šampu. Beba moja, ja ti uzivaš. Vas dve ste trebali kape staviti. Ne. I sad ćete je isprat, jel? Pa njoj je jadno i vrućina. Vidi što da. Vidi, sad će isprskat vas, čekaj. Aha, neće. Ti možeš tu da staneš, pa kad baka poliva ti... Ne, sa rukicama, Vanese. Čekaj sad malo. Jao, kakva si čista, lepa. Jao, sad bi ona da pobeže. Zašto nije mali? Ne, ona hoće onako da se istrese, znaš. Ali to moja.
može. Vidi, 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 vidi. Ona hoće. Stani, stani. Stani se, Linice. Ti si... E, tako, Vanessa, tako, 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 Miki, tako. Bravo. Sada si gotova. Nogice isto. Samo još nogice. A, imaš i one još tri nogice. Da. Još tri mali bebice. Joj. Vrat. Jao, kako si čista. Udi bravo, Pselina. Jao, Pselina. Moj beba. Jo, beba. Ti imaš puno. Malo telo, Vanessa, još. E, sad tu napred. Napred. Guzicu. Tako. Guzicu. Mama. Tako. Ajde. Dupe. Sve. Kao ja. Kao ti. Ja. Čekaj, Selina. Ja ti držim. E, ti drže? Uzivaš ti, ha? I sad, kad je pustimo, onda beš tamo dalje. Ja ću trčat. Da kada ona piški radi. Ali ne. Ajde, sad. Sklanjajmo se. Sad će da trči. Stani, sad će da trči. I... Sad še kako će trčat? Ajde, sad ti, Vanessa, unutra. Yeah. Vidje, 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 vidje. Vidješ da trči. Vidi, vidi. Vidi što je sretno. Ja. Ja ću opet se... Pa Selina, sad su te okupali. Nema veze, to su... A to kod njih tako. Sad će trčat ovde, op, op. Drži, drži ga mene, drži. Ja. E sad možemo nju da pustimo. Nekad, još će ona, još će ona. Tu mora biti, da ne da mi. Sad će ona još da trči. Vidi, vidi. Sjelka. Jel fino, vidje? Jo. Kao peškirom što se ti bri. Nema veze to što se okupi. Bitno da je friška sad, znaš, vidi. Zato ova i druga boja. Baš. Ja, moja beba, šta si? Iđi ko? O. Fino, joj, friško. Jau. Jesi srećna? A vidi ovo. Ajde. Ja ne znam šta je to. Jao. Uživa. Uživa, uživa. Idi se sad, operite ruke od mačke. Stala uza zid i sunča se. Jesi ti kuca? Topla voda, mama. Meni se brzo. Ne. Malo? Neka, neka malo, dobro. Dosta je. Mokar si, ha? Luna te žensko. A da, mokar. Mokra. Ne puštate. Neće. Mi neće nikad biti. Jel se kupala, mama? Da. Ide, po šape stavio sam sam. Pusti se. Idi, idi, Luna. Idi. Idi u vodu, mila. Idi. Šta radi? Ja sad čekaj. Ja. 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 Što je slatka. Malo je, mora da on, dati moje koristiti. Ušla je iza jednu nogu. Luna! Jel ti je fina voda, gde si? Jel fina voda? Ha? Mislim da jeste. Ti baš voliš kerove, Vanessa, jel da? Volim sve. Voliš sve? Ja. Sve životinje voliš? Aha. Lijep, ti si dobra curica. Guzica moja, guzica moja! Luna, idi u vodu. Idi u vodu. Ona će tako stano raditi.
Pusti. Idi tamo. Evo je. Ode. Kaže, dosta si me snimala i zdravo.